Ja volim haljine. Najviše volim da nosim haljine, tako da kada bih mogla i u teretanu bih otišla u haljini, ali to baš ne bi bilo primereno, tako da tamo mora malo drugačije da izgledam, ali kada bih ja sama smela da biram, to bi bila neka onako sportska haljinica za teretanu. To su neki Maldivi, na primer, tako nešto. Važno da je dobra plaža i da je toplo more i da je to nekako prostrano i široko. Ja bez tebe ne mogu da živim. Da, tu pesmu obožavam, ali nije to jedina koju naručujem u kafani. Imam ih nekoliko, ali tu skoro pa nikad ne preskačem. Najlakše ga potrošim, pa kao i svaka žena, na tako neku džidžabidžicu sa kojom bih mogla, koja bi mi ukrasila neku odevnu kombinaciju. Ni za šta nikad nije kasno, a posebno nikad nije kasno za lepe stvari. I zato mi je posebno drago što sam došla da gostim u ovoj emisiji, jer stvarno mislim da dugo nisam učestvovala u nečemu tako plemenitom kao što je emisija Nikad nije kasno.